Edgar Cayce je jedan od najpoznatijih svetskih medijuma. Zvali su ga spavajući prorok, a mnogi smatraju i da je on otac holističke medicine. On bi zalazio u stanje transa u kojem je dobio neverovatne informacije. Njegova predviđanja se i dan danas ostvaruju. To je nije iznenađenje što su mnogi čuli za njega. On je uglavnom koristio informacije izvora za lečenje medicinskih stanja, ali je dao i brojna predviđanja o globalnoj politici i društvenim nagađanjima. Najveći broj predviđanja je dao početkom 20. veka tokom svetskih ratova i velike depresije. Još pre njegove smrti 47. godine se mnogo toga ostvarilo, uključujući i pad berze 1929. godine, ali i događaje vezane za svetske ratove, pa čak i ubistvo dva američka predsednika. On je u svom serijalu predviđanja o svetskim pitanjima dao neverovatna predviđanja o budućim finansijama, budućim svetskim liderima, kolektivnoj spiritualnosti, ali i o tome da će se sprečiti generalni sukob. Cayce je predvideo da će svet pasti u finansijsku krizu i istakao da će finansijske sile biti organizovane protiv čovečanstva nakon drugog svetskog rata. Kada su Cayce 32. pitali o političkim i ekonomskim trendovima u Evropi, on je rekao: Evropa će se raspasti. Pre par godina je došlo do raspada moćne nacije, što je doprinulo bogaćenju elite preko grbače ostalih ljudi. On je mnogo toga zaista predvideo i na neki način priča se i da je u vezi ruskog pitanja isto imao vrlo bitnu reč. Da li je u stvari Edgar Cayce na neki način znao da će Rusija predstavljati zdrav razum i spiritualno vodstvo, sprečavajući Treći svetski rat koji je Zapad hteo da organizuje? Gde je duh Amerike? Mnogi pojedinci ponosno hvale slobodu. Slobodu čega? Kada vežete srce i umove ljudi na razne načine, da li oni imaju slobodu govora? Slobodu obožavanja? Amerika može da se hvali ovakvim principima, ali ih ne primenjuje u praksi. To je greh Amerike, rekao Cayce. Da li je Edgar Cayce predvideo da će se neko umešati u planove Zapada da zauzme svet putem finansijske dominacije, političke destabilizacije i ratova? Cayce je takođe predvideo da bi mogao da nastane Treći svetski rat, pominjući ratove u Libiji, Egiptu, Turskoj i Siriji, ali i svuda oko Persijskog zaliva. Bilo da verujemo u to da postoji neka viša sila za kojom se Cayce povezao i pomoću koje je saznao gore pomenute stvari, činjenica je da su se njegova proročanstva do sada zaista obistinila. Da li je ovde sve potpuno normalno ili ipak možda nije, procenite sami. Ljudi, ako se još uvijek niste subscribe-ovali na naš kanal, mislim da je sada pravo vreme. Kliknite i podržite nas, a mi ćemo se truditi da postavljamo veliki broj zanimljivih i kvalitetnih videa, kao i do sada.